20 učenika koji su zabeležili izuzetne uspehe na takmičenjima iz fizike, matematike i informatike učestvovali su ove godine na 7. naučnom i edukativnom kampu Mihajlo Idvorski Pupin Idvor 2017. Koordinator kampa, dr. Dragoljub Cucić, rukovodilac regionalnog centra za talente Mihajlo Pupin u Pančevu, navodi da je zadovoljan postignutim ciljem kampa koji okuplja decu sličnih interesovanja, koja su imala priliku da steknu nova poznanstva, ali i da nauče nešto novo. Ovo je bio još jedan u seriji izvanrednih kampova, izvanredna deca pre svega, koja su se izdružila jako i koje su na kraju danas i možemo vidjeti posle 10 dana. Znači sve ovo oni nisu znali pre 10 dana, a eto naučili su tu javu i taj deo iz ACE-a, iz Java Simulation, i od toga su napravili ove njihove projekte, da li su to neki događaji u fizici, da li su to neke igrice, što im verovatno izgledalo neverovatno, pre 10 dana će se to desiti, ali evo upravo se dešava. Reste po vama, kakav je značaj ovakvih kampova, naravno za decu pre svega? Pa ima tu višestruki značaj. Aj, prvo, to je pre svega nagrada za tu neku izvanrednu decu koja su se u toku godine takmičila, postizala rezultate. Veliki je to rad danas da se postigne neki rezultat na takmičenju matematike, fizike, programiranja, sve jedno. I ovo mu dođe kao nagrada. Drugo, to je prilika, ono na čemu ja insistiram, to je prilika za druženje. Jer oni tamo, kad se pojavljuju tamo negde, oni se prate po imenu i nema tu vremena, sve to ide protokolarno, a ovde bude se 10 dana jedni sa drugima, jedu, noću ne spavaju, pričaju, druže se, i ja mislim da stvari to onaj glavni zgoditak. Meni je super od izbog druženja i zato što smo naučili nešto novo i do sada smo napravili svako po projektu. Ja sam bila i prošle godine na ovom kampu i tada mi se veoma jako svidjelo, i tako da sam bila veoma uzbuđena da idem i ove godine i nije me razočaralo, jako mi se svidjelo i ove godine, super. Šta treba jedan učenik, to jest jedan školarac treba da uradi da bi bio učesnik ovog kampa? Pa generalni uslov je nagrada na državnom takmičenju iz matematike, fizike, programiranja, informatike, nečeg tako. Ti si osvojila neku nagradu? Da, ja sam ove godine osvojila pohvalu na državnom takmičenju iz fizike, ali da, malo mi je falilo za 3. mesto, ali pohvala je bila ove godine. Ti žao što se sada rastaje? Da, veoma, jako je brzo prošlo i ne znam, nekako nadam se baš da ću možda i sljedeće godine biti pozvana ako se budem trudila i tako. Kako poruku bi dala svojim drugarima da se više potrude pa da i oni budu učesnici neke od ovih kampova? Pa ja mislim da se veoma isplati nekako sav taj rad, zato što dobijete priliku da se konektujete sa puno ljudi koji su slični vama i s kojima možete da ostvarite dobru komunikaciju, i dobro je društvo i dobro je provod kad se tako dođe na neki kamp. Sa mojim drugarima iz Pančeva ću se sigurno družiti još uvek, ali planiram da ostanem u kontaktu i sa nekim drugarima koje sam ovde upoznala, koji su na primjer iz Niša ili iz Renjanina ili tako. Razmijenili smo brojeve i planiramo da se vidimo. Kamp Mihajlo Idvorski Pupin podržali su Elektroprivreda Srbije, Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu, Opština Kovačica, Mesna zajednica Idvor, Dom kulture Mihajlo Pupin i Osnovna škola u Idvoru, kao i Grad Pančevo.